Видишь, кто ли поживет между нами? Я... Где? Алло. Доброе утро. Кого ты набил? Братцу. Дайте речи, что вы мислите, как я чекам овде? Отговор на питание. Добро. Мало добить. Мало сада управо еде и не може да добити. Папа, папа, сима. Алло. Будале. Карате нас. Туда то на та. Алло. Алло? Мак. Добро утро. Добро утро. Изволите, знаете отговор, може, ке я чекам? Я мислю С. Ке? С. С? С, да. Ратка? Да. Па не би га ни чекал, я би га рухнул одмал, ali, мислим. Не, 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 не то. Да. Бог. Вечер. Добро вечер. Puno pozdrav cijeloj ekipi i moćne nore. Hvala. I ovako, odgovorio bi na pitanje. Da. Ja mislim da A i B nisu sigurno. Pošto, koji to Rom je tražio ikada lokacijsku dozvolu ili pod B, koje su to Romu rušili kuću bagere ili ne znam šta. Kad je nemo? A, pošto ova kuća iza tebe gdje sjediš, mislim da se u njoj skrivao Ratko Mladić, jer jedino tako je Brno ni mogo skrivati i sad ga ti čekaš. C je točan odgovor. C. Nije, nije. Mislim da grešiš. Halo. Dobro jutro. Dobro večer. Izvolite. Kao prvo pozdrav svima. I nema upitanja emisije, vi ste jedini normalni na TV-u, a odgovor je Dropulička, pod B. A pod B? Mislim da je tu negde. A je uključen. Halo. Halo. Dobro večer, dobro jutro, izvolite. Halo. Da, izvoli. Dobar večer. Bok. Halo. Bok. Čujemo. Ja sam u eteru. Jeste. E. Braco. Kaži, brac. Da li je C? Ma ne, mam, kaj, brat, kaj. Pa rekao da se napravi novu. Kaj? Kaj rekao? Da se napravi novu. Novu, kaj? Kuću. Ratko Mladić. Odi u kurac ti on. Jebote, on ti njega. Hvala, Ljubiće. Dobro jutro. Dobro jutro. Da, izvolite. Ja mislim da je, jel tu? Da, zapravo, ja mislim da je odgovor A. A te pička materi na džube. Hvala. To ti je rekla. To je fino, si baš to je rekla. Milina. Pa da, to se ću ovaj dvijetve subote, ali to je neka od Jarana prijateljica. Da, to je. Dobro, nije važno. Halo? Nije naša, znam. Ona je ispod faca, jel ona? Kako ti je lijepo rekla. Halo. Halo. Da, izvoli. A čekaš ti deportaciju? Kaj čekam? Deportaciju. Kaj je to deportacija? Da mi objasni kaj je to deportacija. Kaj je to? Dobro jutro. Daj mi, jeste na telefonu, kaj da mičete? Nemo biti prosim. Dobro jutro. Dobro jutro. Meni se čini da... Vi, gospodine, čekate Godoa. Ko ja? Da. Kaj je to Godovo? A kaj je to Godovo? Malo razmislite i pitajte gospodina Malnara. Svima pozdrav, ugodnu zabavu, laku noć. Laku noć. Sanjajte nas. Kaj je to Godovo? Kaj je to deportacija? Halo. Braco. Bo, kaži. E, na ovo tvoje pitanje, mislim da čekaš bagere. Ili imam pravo? Tu si ne ide, Buras. Tu si ne ide, da. Odgovore na pitanje. Da, kaži. Šta je?
A odgovor je B. A pa? Zato što kuća nema građevinsku dozvolu. A, ne bi se složio s tobom. E, ovakve stare kuće baš i imaju. Ove nove nemaju, kaj grade ovdje. Jesi siguran? Ma, garantiram ti. Pokaži dozvolu. Kaj, pa ne mogu sad tu pokazati dozvolu. Ali te kućice male. Da. Baš takve male kućice u Republici Pešćenica. Svi imaju te dozvole. Samo kad nisu upisani u zemljišnoj knjizi izvadak. A inače ove kućice imaju sve dozvole. Sve su ono čisti računi. Da. One velike kuće tamo na Pantovčaku, one nemaju ove dozvole. To treba rušiti, ja mislim. Da, a cigani gradi od krova dole, znaš. Ne? Od gor pošli. No to gradi. Kad ste ušli u razgovor sa ovom kućarom. Halo. Halo. Brate. Da, izvolim. Dobro jutro. Halo. A gdje si, braco? Bog. Kak ti? Evo, a tako malo sam umoran, ali jedno. Zvači, kolači. Da, moraš i biti kad sediš kraj ova dva kretena, a ja pametan Rom. Znaš, ali ti malo teško, ali dobro. Nemoj se sviđa, ja pametan Rom. Zvorat ću ovoga se, ovoga kretena iz šume i ovoga. Da, da. Ovoga biše čagra. A gdje si, koji će ti kurac kuća sad, pa imaš onaj plavi komik, plavi u njemu. Oprosti, ovaj priča sad sa sobom, inače ovakve znavike. Daj mi reći kaj se... Daj, staj mu kurac u usta, nek šuti tam je... On te ovo isprima već 20 godina, ne možeš mu stalno staviti. Nije mu dosadno. A i ovo isto tu. Ne, ne, on sam sa daj sobom... Daj to, daj mu Malnara, ne ga zabavljaju. Ma ne, teško sjetiti, gledaj, ja u sredini lijep ovako cigam, publika se lijep, ko sam... Najljepši. A sad sljedeš krava dva kretjena, to je malo teško, zajebano to, vjeruj mi. To je to. Jako teško je. Vrato, da ti je teško, vidio sam neki dan na Selskoj, sjediš tamo u onom kafiću pored primarije, tak ti je bilo teško, evo te da... Ne, tamo mi nije teško, nego teško mi sjeći kada ovo je takva vibra negativna kraj njih, da moraš biti umoran, jer ovo su bolesnici, luđaci. Meni je teško, ja sam nacionalna manjina, meni je teško sjeći kada ovakva dva kretena. Halo. Halo. Što mi gledaš? To ti meni veliko. Pa i tebi i njemu. Halo, izvoli. Halo, dobro večer. Dobro večer. Halo, legend. Čujemo, dobro jutro. I ja ne želim nikada se ukine vaša emisija, nikada. Hvala ti. Mislim da si na putu da si ipak ovaj... Da sam malo pametni. Da sam malo, da. Da, da sam malo pametni. E, mame, upravo sam, još nismo trenirani, a noćno mora treba potrajati. Ispod neba ništa novo,
zvonila me ljubavi, ali jedna kao ti. Vijesti, panorama, spektakli, plus sport i prilog zabavnik. Nedjeljni Jutarnji. Enigmatika, humor. U središte zbivanja vodi vas vaša i naša Slobodna Dalmacija. Pitanje glasi, ajde ti možeš ti malo pročitati, kaj se ne stanovo ko tamo čekaš? Zašto laki ruk trave? Nije to moj, to je njegovo. Zato je želio legalizirati kog to, marihuanu, ruk trave. Laki, radi se o tebi. Jesi ti bio sam na televiziji, tako, u travi. I sad se postavi pitanje, sam sebi postavi pitanje, to je s gledateljima. Zašto je laki u travi? Pod A. Sila na zapad. Zato je, kaj? To pod B. A gdje vidiš lako, gdje? Pod B, jer mu... A, vidiš gdje ima A ispred B. A pod C, jer A, da, A, kaj je A? O... No, nemaš se polirati da ne vidiš kad vidiš, ajde, nemoj lagati. Evo, ko je taj? A, zato jer želi... Evo, kaj piš, ajde? Ko je taj, evo... Zato jer je želi... Bolivijski predsjednik, evo Maras, nikad čuo za njega. Ma, laki pročite ne, B, ne C, nego A, ali idi iz početka. Ma, nema ga je. Ali pročite. Zato je Ere želio legalizirati, legalizirati. Koga želiš? Kak ti marihuanu, kao zabranu. To je pod A. To tako ti spada. Halo? E? Halo? Halo, dobro jutro. Kje si ti javljiv, nije tvoje, od Laki, pozdravljam se u studiju. Da, čujemo se. Osobito gospodina Jarana. Aha. Prošlu subotu sam ga malo uvrijedio i ja mu se sad htio ispričati. Jer nazvao sam ga da je majmuna, a on to nije, on je jako dobar i meni je žao što sam to... Ostaje broj telefona pa odite malo na kavu pa se dogovorite ljudi ste. Možete zajedno. Daj ti čita me čuti, on mene pita, ne tebe. On god govori o to. Hvala lijepo, što se čovjek ispričava, ja. Gospodine, hvala lijepo. Jako mi, jako je, halo. Jako se ljubacim što se to ispričava. E, da, halo, čuvamo se. E, tu su potegnuta tri pitanja, treba dati neko odgovor na ta, mislim, ta tri pitanja. Da. A, dobro, ajde, ali, da, izvolite, ajde. Laki, da, tu smo, da se čujemo. Dobar dan. I od ta tri pitanja, koji je točan odgovor? Halo? Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, da li je pod broj, pod slovom A točan odgovor? A šta je pozar, Laki? Ja ne vidim, gdje ti biš? Htio je legalizirati travu. Začer je želi legalizirati. Pa ima nešto u tom. Čim? Pa točno, jel? Nisam siguran, ali treba ti pogačati dalje. Ja, bilo mi sva, malo sutra. Ono je... Ma daj, halo? Dobro jutro.
ta tri pitanja trebate dati točan odgovor. Pa je li A točan? Ko je? A. Jer si htio legalizirati. Sad nisam baš siguran, ali... Reci da ne, ajde. Ne smo dati odgovor, vi pogađate. Rekli ste... ne, to ju nemam. E pa onda... Si rekao ne. Tri puta si rekao ne. Treba pogoditi. Da, nosim vrici. Halo. Dobro jutro. Zato, a šta se Laki ne javlja, reci mi? Pa evo, Laki se javlja. Ajde, Laki, javi se. Kaj si, detardiran? Ma tu sam. Da, dobro sam. Zašto si ti, Laki, u travi? Ja te bolje vidim. Ovu sisojku da dođe tu malo da te zavalja u travi. Koga je? Ovu sisojku iza tebe što sjedi sa malarom. Čekaj, si ti bolestan, na čemu si? A, odjebi. Ti nisi... Si... Kuli budala. Laki. E? Laki. Mhm. Kako si? Zavastan. Kad bio mali... Čekaj, nešto pod nekim nasom. Dobro, evo, ja mislim da jer ti sila na zahoda je odgovor. Kada? Pa gdje si vidio zahod u travi? Ko si ti budala? Budala. U travi si vidio zahod. Gdje ti je zahod u travi? Zahodska školka. Ti si bolestak. Da, odjebi. Zahodska školka u travi. Zahod. Čekaj, gdje je zahod? Ko budala? Halo. Dobro večer. Ja čuvam. Ne, jutro, nije, reći jutro, dobro. Onda, pardon, dobro jutro. Laki, kako si? Ko? Jesi dobro, Laki? Kako si, Laki? Ja mislim da je odgovor A, zato jer želiš legalizirati. Istina je pogodi čovjek, pa priznaj to. Je li nije, reći? Dakle, nije rekao istinu. Ja nešto o tom. Pa si dao zamolbu, da objasnim ljudima, si dao molbu da je legaliziraš. Pa istina je. I on za time da bi legalizirali, da se može normalno dimiti, se uvijesi političaran kao ovo ono i... Čekaj, ako imamo za zapadne zemljama. Tamo u Nizozemskoj važu travu, mogu normalno se kupiti travu kao da idem po poruk ili po grincat. Bez jebe. Kupiš? Da. A gdje možeš pušiti? Bilo gdje. Na ulici ne smiješ pušiti. Ko kaže da ne mogu? Sprošetavam se sa džontom i kao da sam turista, ovako. Nigdje ne. Veš djeve, to nisi nikad bio van. Da, ne smije se pušiti po ulici tamo u Evoci. A da, nema ga, jeba. Zabranjeno pušenje, koliko ja znam. Šta? Da? Halo. Da, izvolite. Može jedno pitanje? Rečite, izvolite. Vama, dečki, svaka čast, ali meni nije jasno zašto to Vinkovačka televizija prenosi. Samo malo, hoće? Nismo ti dobro čuli. Hoćete ponoviti, zašto? O čemu riječ? Ljudoja, javi se. O travi. Moriš, travi ko je ja, ja? Si se već nadimio, ja? Ali pa kao nisi. Dobro, okej. Halo? Da? Laki? Mhm. Je li na ovoga istina da je na odgovor A? Vidi, svi ste se zalomili po da. Ma je. Da je reći Malnaru da kaže on džambo da je zajebao opet sa tim halom. Dobro, u redu. Mi se čini da ste ovaj puta blizu ste. Dobro, ima nešto ispred A i iza. Kaj sad ima? Pa da li ima nešto ispred A? Zašto je Laki u travi? A koga sam tražio? Sam sebe sam tražio. Da. Sam sebe sam tražio. Zašto je Laki u travi? Ajde, reći. Zašto je Laki u travi? Sam sebe tražio. Znači to. Tako je.
kada prva zraka sunca pogodi autopraonu i odbije se u spektru boja na moje lijepo lice, ja vičem: dobro jutro, Republiko Peščenico. A jadan, napačen narod odgovara: dobro jutro, predsjedniče. Pustim jednu suzu i kažem: ko vas jebe? Da. Naš sabor je dolaze, pa sam rekao, vi ćete osjećati naše probleme što smo mi za vreme kad zašto? Yo, so, let me go, let me come and people on the floor. Mini, mini, money, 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 me, Roxy, do you want to let me boxy? Hi, fly, let me die, come and people, all right. Yo, so, let me, mini, mini, fuck me, let me be you, let me fuck me. Idealnu državu, što Platon je pričao, krenuo sam tražit sa svojim starim fićom, ali nema nigdje, pokvarila se kola, a prošao od sjevernog sve do južnog pola. Reko neću nikad stati, idem dalje pješke, pa sreo sam mudraca starog negdje oko Češke. Stari mudrac kaže: sine, ti si jako blizu, kreni malo niže pa potraži Peščenicu. Ajde daj još sebi, proba mi tu Pešću naći. Čuo sam da Željko Malnar tamo puno znači. Mito i korupcija na Pešći da ne vlada, i da ima para i da nema rada. Ubrzo sam ostao stanovnik Peščenice, obrijao brkove, uredio lice, podigao kragnu kao Elvis Presley. Ja živim na Pešći, a ti se buraz misli. Imamo i tenkove, vojsku, avione, Peščeničko more, za bikini zone, kladione, buraz, Las Vegas u malo. Začaste u Pešći, napravim budalom, Murija me se boji, dolazim sa Peščenice. Stanove i auto otvaram uz pomoć žice, prodajem ti ciglu, naplaćujem zrak. Ako nećeš platit, poješće te mrak. Peščenica opasna je zona, tu te pridam kao Maradona. Peščenica njezino sam djete, ja sam Pešće od plave do pete. Ovdje je buraz i Denis Rodman bio, Lozovač u Staru 12 godina je pio. Opasno se smio crcima u kvartu, priče priča, kakva je na Pešći upoznao bića. Ja sam bio na Havaji, ja sam bio na Ibicu, ali svake noći ipak sanjao sam Peščenicu. Tu sam dao prvi gol, tu sam zabio tricu, tu sam frajera u glavu pa mu maznuo picu. Eke, Saso, Mange, Šukarije, Peščenica osmo svjetsko čudo krije. To nisu piramide, nisu dvoglave zmije, to su najveće na svijetu slađanine cice dvije. Nikad nemoj dirat, trebe s Peščenice, padaju glave, preuređujemo lice. I ostaće ti jedno od tvoja oka dva, a imat ti ćeš zube lijepe kao ja. Ja sam braco cigar, krorom me zovu, najbrže u gradu, uzimam ti lovu. Dam ti soma dolara, a ti mi vraćaš dva, 100% ti je dnevno buraz kamata. To jedan dan na Pešći živjeti proba, ostati će ovdje sigurno do groba. Peščenicu zovu malena Sicilija, viva Peščenica, viva la familija. Peščenica, ja te volim jako, da te nema noćima bi plako. Peščenica uvijek sam u pravu, šakom lancem, bokserom u glavu. Prema tome, da bome, niko nam nije raven. Kroz dvojne zemalja, znam ja što valja, a što ne valja, to me kalja i blati. Ako narod ne shvati moju regulaciju, moju komunikaciju, života to je divota. Što ja proizvodim, ja ću proizvodit dok živim, ja se ovako aktivim. A jarana, ljevo dan i noć, moraš ga proći. Ne seri, Remzo. To ni tvoja mamica ne mre slušati. Jes čuo, majmune pedejski, idiote? Sad ti je čovjek rekao za tebe kjam jopata, a ne tu doć u Vele Zagreb iz Vukojebine, iz Bosne. Kim si ti bio? Ja sam sad bio Ivo Sanadej, Jadijanko Kosoj. A ti, majmune, i soma dola, ja ne mogu tako gledat. Maš vani studija. Hajde u kujat. Peščenica opasna je zona, tu te pridam kao
plešće od glave do pete. Senjorita što je pešćenice, bijelo su ima dobre cice. Pešćenica nisu ču problema, ali puko pura da je nema. Vijesti, panorama, spektakli, plus sport i prilog zabavnik. Nedjeljni Jutarnji. Enigmatika, humor. U središte zbivanja vodi vas vaša i naša Slobodna Dalmacija. Halo? Halo? Jesam li u eteru? Jesam li u eteru? Halo? Moram reći da volim Petru Glavicu i da je Bljungi Pedro. Halo? Laki? Laki? Halo, Laki? Jel me čuješ? Halo, Laki? Ah!
she's on my mind. No doubt about her, she looks so fine. She's the best girl that I ever had. Sometimes she gonna make me feel so bad. Treba mi samo jedan savjet od vas sviju. Kako da ja dođem da budem stanovnik vaše Peščenice? Molim, imate moj broj s kojega zovem. A dajte mi recite kad budete konačno Ivanić grad došli tu. Alo? Čujemo se. A čujemo se? Da li ja mogu postati stanovnik Peščenice? Pa nisam ja stanovnik Peščenice, ja sam iz Ivanić grada tu. Jednog malog sela kraj Ivanić grada. Alo? Ja sam jednog malog sela kraj Vrbovca. Dobro, drago mi je. Ja sam iz Jalševca, Breškog, a imam i broj telefona i sve. A dajte mi recite, kad budete došli k nama tu? Ja sam nepokretan. Aha, onda... Ja se izvinjavam, prostite. Nema potrebe. Ba nije to. Drago mi nam bilo da dođete malo da nas razveselite. Imam toga puno reći. Da? Ali se ne spe. Ha, čujte. Ove dečke mi pozdravite sve. Gledam vas, jer ja sam malo isto nepokretan, pa onda gledam vas, nemam drugo kaj gledati, jedino vas gledam. Hvala vam lijepa i budite mi pozdravljeni. Laku noć. Laku noć. Jesam vam. Halo. Halo. Bog, ja sam tu s Pešće i sam želim reći. Halo?
da su Zoki i Teo najveća pedera. Hvala, jel me se čuje? Da. Čujemo se. E, Zorani, ja sam pri telefonu, evo, pročitao sam ovo pitanje, trebalo me staviti noćnu moru. Ja smatram da je lik koji je to pitanje da postavio onako žešća kretenčina. Noćna mora, to je sve ta emisija, mislim, vi ste ljudi legende tamo i to treba održavati, to je tradicija. Da, bravo. A bravo, majmune, tako, da kaj ti znaš, kaj ti znaš? Kaj, ko ono rekao, šta je, kaj si? Pešća, Zoki! Pešća je legendarna. E, sigurno je kreten, njega treba maknuti sam s misije. A slađe, slađe, treba malo biti na to vratnije. Ma maknut ću ja tebe, jesi čuo? Si čuo? Dubravo! Alo, glava. E, ovdje Pešća. Ti gružen. Ovdje Pešća, debilu. Koji Pešća, mi smo na dog sajtu. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Mogu dobiti slađu? A, nije tu. U sami, ja više. Ja. To sam, reći. Daj, daj ti mi je, molim vas, u večer. Daj pogledamo. Neću, evo. Slađo? Evo, evo. Daj, glasim. Pa daj mi reći, kaj se ti voliš karas od svima. Pa daj, reći, ja mu daj. Pa kaj se ti voliš karas, kad se ti to karaš? A, dugo ili... Molim, daj se, nemoj smijet kod rolja. Vesna, to si ti. Molim, ma neći ja vratiti, ne treba. A ti, znaš šta ti, Stivo? Kaj ti? Ima malo poštovanja prema ženi. Aha. Ko je to? Jer cijeli svijet gleda. Ja. Aha. A ne samo ja. Mislim, voli me jednu stvar, kako što pravilo, ne moraš ja. Jel? Daj pusti muziku da tako, ja slažem dalje. Ajde probaj, ajde probaj, evo mi pas vaše, doći ću sam. Napravit ću cijeli skandal. Aha, sad ti je! A ti je droga. Daj mi reći da se... Vesna, svaka ti čas, Vesna! Vesna, ja te ljubim! Pa daj mi reći, imaš mamu i tatu doma, brata koji te gleda, kaj si normalna. Pa kaj misla si zanimljiva? Vesna, meni daj pećnja! Vesna! Gledaj, majka, pa nemoj se zikirati. Ma znaš te, nemoj mi teko. Ma ošto će za tebe neke, koji će kurat, kje si normalno? Pa nisi ti ja papak. Svaka čast. Pa nisam ti ja papak, ej. Vidiš ti, vidiš, Vesna, kako si ti počela taj razgovor sa mnom od jučer, kako je sabor izglasao zakon da žene imaju prava. Ma jeba ću ti majku kad dođe kući. Jebo ti taj saborski zakon gdje žene imaju pravo. Imate pravo na moj kurat. Sve žene u Zagrebu i Hrvatske. Nemate pravo. Ženama Lante treba samo pravo dati kurac u ruke, a ne drugo, taj da znaš. A? Ma ti, znaš šta si ti? Da, kaj? Daj mi, molim se, slađu. Ma kaj imaš, da, kaj si ti? Ma ženama treba dati račku, nek ide u grašku, mašku kurac. A tebi treba dati pičku. Eto ti, na, kad ja moram biti prosta. E, ma, žao se, najde Bog. Nije Bog, daj mi tu kurvetinu. Bolje da ti se gola skinula, jel tako ti se pička i guza i sve ti se... Vesna, Vesna! Pa nisam odvratna ti, ej, kje mi se zanimljiva? Pa gledaj, Vesna, znam da si u elementu, ali nije lijepo to. Oprosti, brato, molim te. Mislim da li to nije lijepo da tako razgovaraš i mislim da pokazuje svoje... A brato, oprosti, budi parlamentarni. Gledaj, alo, Vesna, Vesna, gledaj, nemoj biti bezobrazna i glupa. Znam da nisi takva, ali gledaj. Ma šta nisam tako? Vesna, ajde, gledaj, Vesna, prekini s telefonom i ajde Bog. Neću. Vi radi alkohol, a? To ti alkohol. Vesna, molim te, prekini. Ti znaš da on ima ženu, jako dobro znaš. Na, mislim, dobro. Džambo, daj prekini, mislim, nije u redu.
A dobro, razgovarat ćemo doma, gledaj Vesna, razgovarat ćemo kad oni doma. I bok. Nećemo razgovarat kad oni. Vesna, stvarno si mi naljutila, bez jebancije. Ma ja, ti ja sam tebe. Ma nemoj mi reći. E, bi se ti jebala sam? Da misli, daj izvadi sice van, Slađo. Pa nemoj tako, daj van malo. Pa daj malo, kaj, jesi pijana, jesi ti pilaka je? Ajde. Jesi ti pila danas, pička ti, mađa, koji ti kura? Ajde, molim te, pa kaj ti? Pa daj izvadi da, malo da, van, sice. Pa ti samo ne sice, bate pečke, pa nisam. Pa kaj ti normalno? Stvarno si glupa, majke moje. Bez jebancije. Nisi nikad bila takva, gledaj, 10 godina s kod malara, nisi prvi put se pokaže svoje. Puj, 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 pukaro, droljo, pukto. Pričaj. Pukto jedna. To. Pukto, daj, daj, moj, kurac ti ona kaj. Jel ti lijepo? Pa dajmo. A mi su glupe, majke, bez evancije, džambo. Pa nije glupo, kaj mi da ja spavam, da ja ne gledam. Pa jebi se, Marku, pičku matnu onda. Ma da, da, da. Ma ovdje u kurac. Ajde, još samo jednom probaj tak, pa ćeš vidjeti. Ja, ja si glupa u pičku matnu. Stvarno si glupa, majke moja. Neka sam glupa, do tebe sam glupa. Nisam glupa, nisam jako pametna. Ovo je, dobro, ovo je, ovo je, gledaj, Vesna, razgovarat ćemo, nije fora da razgovaramo, da nas ljudi slušaju, razgovarat ćemo doma. Vesna! Reći sam to. Ma, odi u pičku, mače, stvarno si bezobrazni glupa. Neka, neka. Pa kad nisi drugim ljudima, baš u ova bika, baš. Kaj si rekao, Sanča, nisam te čula. Ti znaš da toga bika, ti nema bolje ljudi na svijetu, ni govna. Pa okreni samo prema njemu. Ko ja? Ne, ne, ne. Ma, daj. Jesi ti pila kaj danas, jesi u klubu, pila? Ja sam pila Coca-Cola. A mi znaš ti pila Hennes isto, ovakvi... Ja ne pijem Hennes, ja nisam drolja. Dobro, doma, jeba ću ti mater u pičku. Ja nisam drolja, ja sam jedna fina dama. Imaš vremena još bit, Vesna. Ja sam jedna fina dama. Imaš 60 godina, imaš vremena bit drolja. Poštivam svoju unučad, imam snahu, zeta, čer, sina. Ja to jako poštivam, znaš. Evo biti ljubav, on reke da te nemoj, ne može, ništa je Boga. Ma daj ti sam to sudi. Nemoj provocirati. Evo čekaj da dođe ovakav, nekaj ga malo razdrajica, da? Jel? Joj, kak si sesti, Slađo. Pa znaš kaj, pa zna te ženskama ne spavaš jebat, pa bolje ti je. A znaš kaj, dupe ti je ravna ona, full ti ravna. A celulita, ono, nećemo govoriti. Da, džambu prokinu ovdje, nije forma, ne smije forma, majke moja. Pa govim pičku, mađu, da vam tamo reći prokinu. Baj. Pa kemu sam, kemu sam još učao. I joj, kak ti zanimljiva, treba, zanimljiva. Pa mi se nisu žere, ja, što sam? Pa daj, nema ti. Pukaro, jedno, fuj. Idem, idem, u klub, sad ti jedno pa se dođe, ne znam. Brate, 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 Čuj ti mene.
A slađa je za pet. Pa jebiš ovo babu za jebeno, pusti se slađu na miru. Sad je genijalka. Tako je, ko i ciganici i ostali. A mi ćemo morati ostati. I tako mora više putiti. Nekim stane po becenama. A ne ovak. A ti joj nekne za jebavle mojega. Sad je vas genijalka. Sada mačka, ne moći da ne moći. Ne reći R. Nema kepa, a ti si baba kurva. I u pizdu materinu. Baba je kurva, a slađa je cukur, šećer, bok. Jebi se stara. Kaj je još srpći, ja još noć u moru. Satisfied is with your feet in the wishing well, yeah, yeah. Oh, I know what you're wishing for. Moram ovo sad iskomentirati. Da, mogu ja tebe zajebam. Dobije, šuti. Da. Gdje? Ja. Ti meni želja šuti, ti tako se najbolj. Rekam te, obiva buca pizdu materinu, rekam, to te može, ja to se znam. Zašto ti djelaš slađu? Može ja kako s najbolj? Stop, stop, stanke, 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 stanke. Stank. Čekaj, imam, imam, imam pitanje za vas. Čekaj. Ja ne znam šta vi mislite, je li ovo u redu sad malo prije? To je zajebanje. Njena reakcija, ma, tako to je zajebanje, no. Zajebanje. Pa s moje strane je bila... Šta ti misliš ševa? To je ševa, zajebanje, kako ne, he? Ja ne znam... Do čega je došlo? To ti je, to ti je, to je ševa. Nije to ševa, ja mislim... Da šta ja mislim? Mislim... Je, da si bez. Ja ci tjeba tako. Je on non stop zajebaje svakog, e, dobra, a ne zna primit. Dobre, e, e, to mu je žena, da. To mu je žena. Žena, da. Ali nema veze. Žena se sjami. Ke neđi muž radi. Ja znam, da. Što neđi muž radi, ona se s toga srami. Čekaj, sam ja možda malo pretjerala. Ma nisi koga, nisi. Ja. Nisam. Ti, Laki, šta misliš? Pa mi te znamo godinama da se uvoli se šale. Ne, nisi. Ček, ne? Nije stvar o tome, već je stvar o tome. U stvari ti, nije stvar o noćnoj molji što nas nema, već je stvar o bjaci i slađani. No. Je li je ti smatraš da je slađana, čekaj, je ti smatraš da je slađana malo pogriješila, pa je bjacina žena nju zvala i njega. O tome se javi. Ne želim ulaziti u to. Onda do. Remzo, šta ti kažeš? Slušaj ovako, narod mora znat da je život varka ko šuplja barka, vjerom i prijete Marka Vukadina, pripremio me tvorničkog stojadina i specijalko da dvojnu generalku izvedem, da narod povedem u sjajnu budućnost, u prijatelju i sustost i naučnost. E, pozdravljam u Vijeni svog Josipa i domogaj koji sme na hranu i sladoledom. Pa čekaj, šta ima Josip Sojic? Ja liš, evo. Šta ima Josip Sojic? To je šala, to je šega. To mora svako znati. Zato je noćna mora. Nije to sredančija. To treba i spora, i noćna mora, da. I naša ljudi dora. Ljudi moji, nemojte me jebat, da. Nije to sredančija. To nije sredančija. Kako ti se vidi jako da ovdje kada? Da, on je rekao. Slušaj, to nije sredančija. To je ovaj... Može sad bit ugriošen njegov bljak. Da, više. Sad kaj je rekao, veli? To nije zajbančio. Rekao da te, da te cigana... Čuje sam se smiješ. Čuje, čuješ kaj rekao. Da će cigana suditi Allah, jebog Allah, kaj vam kaj. Pa to je profesija, čovjek.
Oh, he, to je problem. Ne, ali to je problem. Ja, on je veliki čagar, a i naša slađa. Jebo naša. Te jebo. E nek znat, di nam lijepa naša, kolika je duga i široka, pogledajte preposlije. Više uvijek da nakon 20 vjekova, nem bolje vjekova. E, a ti nemoj jalaka, je, nemoj zajebavati. Allah ja, Sveto Allah je Bog, e ti popi piju. Danas je Sveti Ivo. I danas je dan državnosti, gdje si popularnosti u srcu i u duši. A kako ovo je? On ovdje je rekao da me jebo. Kako je? Ne, ne, vidite. Stanki, ti malo mora imati kontakt. Malo. A ne da si dvojni infrakt preživio. I mali divan šeo i veru jebo. E, samo malo, dosta. Ševa, jesam pretjerala malo. Nepristojna sam bila, ja? Ili je braco? Ma ne, jesam. Možda nisam to trebala napraviti. Ljudi koji ne... A ja sam samo plesala, si ništa. To ti ljudi koji ne svađaju. Zlobno si. Jel bi tvoja Arane Biba bila ljuta kad bi ja i ti plesal? Ne. Zaš? Kad bi me diro i pipko. Ne. Odi, ne, ne. Nemoj se, malo, nemoj. Odi, brigu, kako se li dao se. Sad će pit pizdajnje kod bljače u pičkom materi. On je kriv, nije ona. A zašto je on kriv? Zato. Ako je, ako ona zna da je to zajupanska emisija, zašto ona nije prihvatila to? On se djela frajer kak može u pičku najti, ađo, ne, i što ti to? I sad ženska misli da stvarno nisi, a ovo sirota nije krivo, ajde, u pičku najti ti. Nije, kaj je ona krivo? Ništa. Ništa, je tako, da. Ja sam se joj treba umiti, evo. Ja bi, nemam sad tu patronu, ja, tu bi ga šiknuo, dole kroz nek mi da 100 kula, ja ga umijem, kaj? I bom zvrati. Mislim. Sad neko pita, šta mi se zove, je li kriva svađa ili mi? Halo? E, to je, to će biti pitanje. Pitaćemo gledatelje šta oni misle, jesam ja kriva ili nisam. Zato moje. Ja sam prvi da nisam. A ja vi tvrdite svađana. Da ja nisam kriva, sad ćemo vidjeti šta moje. Gledatelji tvrde. Govor. Jer ti svađana, ja sam. Molimo, pričekajte. Dobro jutro, da. Čekam. Čekamo. Golovar. Halo. Ne, da, da, malo čekam. Halo. Golovar. Ne vidim smaći za daj malo sebi. Halo. Ja mi ne postavim pičanje. Halo. Halo. Dragi, izvolite. Dobar večer. Dobro večer. Paka je tu, sve vas lepo pozdravljam i slađa nije kriva ništa, samo braco. E tako. Nisam kriva. A zbog čega, bako? Slađa nije ti kriva, on zna da ima ljubavornu ženu i on dela stalno pizdarije, nek se čuva. E pa tako. Da, ti nisi ništa kriva, sve vas lepo pozdravljam, baka iz noćne more, laku noć, deca. Baka. Laku noć. Evo ja postavljam pitanje, da li je Slađana kriva za ono, za ovo večerje što se desilo, da ili ne? Molim gledatelje da jave. Čujemo. Jave. Izvolite. Čuješ me? Da. Nije kriva ništa. Tako je. Baš ništa. On se plaska prava dama. A što je neka ženska ljubava na nju, kao što je prazna balona i luda. Hvala lijepo. Znaš kaj još ja me, ne znači velim. A ti pravi genije. I zato jer bude o svom glavom razmišljaš. Gdje si pio, gdje? Ovo je pijen, evo, ne. Sad se ti zahvalim tom čovjeku. Hvala Bogu. Ma neće ja ulizirat nikom, ispast ću da. Halo. Vidite ljudi štiti. Ali pa hvala. Halo. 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 Iza tebe, svi su od tebe, ajde. Halo. Halo, se čujem. Čujemo se. Dobro jutro. Kako ste? Evo, dobro, želimo čuti vaš komentar. Jesam li kriva ili nisam? Ma evo, ništa, to je bio samo play, sam se vi zezajte, ma ovo je pravo. To je bio samo play, evo. Halo.
Halo. Čujemo, dobro jutro. Jeste čujemo? Čujemo, dobro jutro. Dobro večer. I kažete da je kriv ovaj cigan. Kriva je ona, ne cigan. I kuja pesu maše, pes ide za, zre pomaše, pes ide za njim. Tako i ona. Lak moć kroz vojnu moć. Ti si iz Zagora, Bog se svoj. Evo, ja sam vam rekla, žena je rekla od da... Od Zagora se treba. To je jedna od 50. Od 50. Halo. Jedna latina će mi proljeći. Da. E tako, e svaka čas. Svaka. Halo. To ste, ala, halo. Halo. E, Slađo. Evo, reci. Jebe mi se za tu foru, ko je ljubomoran, ko nije. Daj mi samo reci, ko je ovo muzika svirala kad ste se ti brato raspištoljili? To me interesira. Ko to su, nemaš pojma? Tema je, sad, da li krivo. Halo? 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 Dobro jutro! Kako ste, kako ste? Evo vidiš, sirotinski, znaš. Šta se to dešava kod vas tamo? Pa vidiš, reci, da li je stađa... Evo neke pizdaje imamo, hoćete nam vi pomoći. Jarane, odakle si iz Bosne, Jarane? Da, iz Bosne, ponosne. A odakle iz Bosne, ponosne? A, iz Sajajeva. Sajajeva, iz Bašašije. Pitaj, pitaj, gdje li je kriva ili nije? Ej, ali možemo dobiti od Slađe broj. Ne može. Daj ga izbacite, vas. Ne možeš. I Bog. Halo? Halo. Dobio jutro. Dobro jutro. Da. Evo ja znam broj od Slađe. Ajmo drugog. Ja. Halo. Okay. A ne više viš kakve ljudi. Pitanje je da li sam ja kriva ili braco ili nije nitko, možda pogrešno samo skužite. Halo, Slađo. Halo. Slađo. Slušam. Nisi ti ništa kriva. Nisam, ja? Ne. Apsolutno. Nema šanse. Ja imam 50 godina, ali volim te gledat. Lijepa si, slatka si. A što je njegova žena, ljubomorna? On je to mora znat. Badega. Tako. Hvala. I samo glavu gore i smješak lijepo, ti se ke van, imaš kaj pokazati. E, evo, tako. Sad slušam. I nemoj se uopće živcirat, ko ti nekto ti zgore, samo ljubomorne babe. Pomet u glavu. Hvala puno, gospođo. Evo, ja sam ti ja rekao. Laku noć. Pomet u glavu, sekiru u čelu, ne? Jebate, sekirate, jebale. Halo. Načino. Halo. Slađa, ti si na tapeti, ajde, djeci. Kaj ti je moj, kaj ti žensko? Ne mogu niš, kaj ti žensko, jebi ga. Evo, prijatelj mi šalje, pozdravljam ja, jer rekao je da ne najavim ništa. Ovo je prijatelja Šokčića, a i on ima ženu tak da će sad nabit ga šakom, sigurno. Šokčić. Halo. Bok. A to su Šokti, a to su... Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, tamo sam se ključio emisiju i čini mi se da na ekranu vidim jednoga gosta koji nije bio tokom cijele zime. Dobio laku noć, jecite mi ovaj, je Slađana kriva ili nije? Ne, zanima Slađana, zanima me samo bivši meteorolog, da li on tu na ekranu koliko ga vidi. Evo upravo taj gospodin. Dobro. Zašto? Laku noć. Čekam. Da. Kaj? A tebe je trebalo? Ne. Halo? Halo? Dobro več. Dobro večer. Šta vi kažete? Oprostite. Koliko je cigan kriv, toliko si ti Slađana. Ja da sam žena, ja ne bi ništa zvala, ja bi ti odmah tu došla. Tako se baš ne možeš ponašati. Zašto se? Tak jadno ne mreš ispat koliko god jesi. Hvala, laku noć. A dobro, ženska misli na isto, ima svak svoje mišljenje. Hvala, Jarane. Hvala, Jarane. Izvolite. Kako je? Ajde, doviđenje. Aj, Bog. Ej, Slađana, nisi ti kriva. Eto, ajde. Malo je rom pretjerao i to je to. A može jedno drugo pitanje? Mogu pitati se vas? Jesam ja tak stvarno ružna i debela ko što je ona rekla i nezanimljiva? Ma to ona sere, pusti nju, sere. Jede govna. E, ajde.
Hvala. Bok. Halo? Kje je to? Čuti, više. Čuti, trpi. Već svak ima svoje razmišljanje. Halo? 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 Dobro večer. Dobro večer. Ja mislim da je Jaran kriv za sve. Jer svi mi preko malih ekrana smo vidjeli kad je Cigo plesao sa Slađom da se on sakrio iza stupa i zvao Vesnu na mobitel. I on je zakuhao u principu sve i njega treba obesiti za jaja. Gospodine, hvala lijepo, laku noć. A najlakše je tako. Dobio sanjajte. Jarane, si zvao njegovu ženu? Ne. Mi to preko malih ekrana smo mi vidjeli, tako ja. Da ne može sad lagati tu izmišljat. Mi smo svjedoci i sigo kad se vrati treba mu to reći. Laku hvala noć. Hvala lijepo, laku noć. Zašto si probudio njegovu ženu da gleda? Da, da. Pa čekaj, jesi? Ne. Je, da sam smio ovako, Jaran je kriv za sve. Je. Jel je? Ja dođe iza ovoga stupa. No, mene, evo te. Je svega moj. Reći ti bibi, ću ti reći kad ti spio. Halo, je svega moj, mobitel je isključen, a nemam 23 lipe na mobitelu. Kako bi ga mogu odzvat? Mogu onda, kako si je vrtao oko stupa? Halo. Čujem. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Braćo, a ti si kučka, jeboti pa smilate. Hvala lijepo, gospodjo. Hvala. Pa kaj ti je teško s tom kamerom okrenuti, jesu? Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Baš je dobro da nema više cigana. E, to je dobro. Ko je kriv, ja ili on? Ne, jer ti, Slađana, nisi ništa kriva. Nego dođi u Rijeku da vidiš šta ćemo ti raditi. To je budalaštvo. Hvala lijepo, doviđenja. Halo. Halo. Dobro večer. Slađana, ti si kriva, gaduro jedna. Zašto? Pa daj ostavite, zašto sam kriva? Pita je da je mala, ja bi on tako zbudio. Zašto sam kriva? Halo, Slađo. Halo. Alo. Halo. Evo, samo da kažem, Slađo, ova gospođa malo prije što se javila što ima 50 godina i što te podržala. Ja imam jedno 20 manje i apsolutno te podržavam. A što se tiče tvog pitanja, jesi debela i tako dalje, nedavno sam bila s mužem blizu Maksimirovog stadiona, vidjeli smo te u trenirci i on je komentirao da si baš zgodna i da uopće nizlaš tak debelo ko na televiziji. Tako da nisam skočila na njega i punu podršku ti dajem, nisi uopće kriva. Hvala puno, hvala. Evo imate veliki pozdrav. Hvala lijepo. Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Recite, tko je kriv, ja ili braćo? Ili ni jedno možda? Kriv je Isus. Niko nije kriv. Niko? Da, krivi su hormoni. Ili možda Jaran? Ha? Jaran, možda ste vi vidjeli da je telefon... Nije, Ševa je kriv, sigurno. Ševa. Vidimo se po očima. Ja. Kažu da si ti kriv. Zašto sam ja kriv, Ševa? Pa nije, vidi se to tako, po ušima. Bez zezo se češće, zakon se svi, niko nije kriv. Ajde, Ševice okolo, aj Bog. Bog, Bog. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Slađo, Mario iz Dugog Sela. Gospodično mene pozna sigurno, ali gospodin Maldar puno pozdrava od Marija iz Dugog Sela. On je prije 10 godina bio u Dugom Selu, pozna ekipu. Svi vas odavde iz Dugog Sela vrlo podržavamo, samo nastavite tako, pod pitanje je samo da li održati noćnu moru, naravno da treba. Pozdravljam cijelu ekipu i samo nastavite tako. Hvala puno. Pozdrav i Dugom Selu. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, Slađo. Bog, bok. Nisi ništa kriva. Ovdje jedan Slavonac iz Slavonije. Što se mene tiče, ja bi te odmah ženio. Pozdrav Slavoni i dođi. E, živa bila, ajde Bog. E, ostavi posle broj u režiji da se čujemo pa se, da se utrpam nekako. E, dobro, ajde. Ajde, bok. Halo. Halo. Dobro večer. E, ti si debela, to je činjenica, ali ja ću reći zašto je Stanket tam sedel ispred onog Pimpeka.
A, on je sedao zato kada je čuvao svoj škrlak. Jeli su mu ga strastu. A Ševa je vidjela vrtnog patuljka s velikim buhima, pa je zato stalo. A Cigan si je pravno